Dan, dragi entuzijasti i svi ostali, znači ovdje imamo Philipsov televizor, kupljen pre 25 godina, znači radim u stand-by, sve radi, on ima ovdje SCART priključak kao što vidite i ovdje radi preko kablovske, ima audio-video adapter kao što vidite i to tako radi, ovdje ima, samo malo ima receiver, evo radim u sat, 5.53, znači to je od SBB-a. Znači, ajde da ga upalimo, znači, televizor je skroz neispravan. Evo, samo da imamo, znači, možda se upali, ali nema sliku, nema ton. Evo, upravo, nešto je proradilo, opet ne radi, znači, nešto ga zeza tu. Evo, oće, neće, sve tu neki kondenzatori. Znači, ovo se do sad nije dešavalo, da proradi za trenutak. Znači, to treba da popravim. Sad, kako ćemo ga popraviti? Bog te pita. Znači, treba da ga otvorimo skroz. Evo, da menjamo kanale. Što se ne dešava. Čas radi, čas ne radi. I televizor na sto. Da ga rastavimo. E, samo trenutak. Ima šta piše ovde. Philips 45 W. Zoomirano 220 V, 50 Hz. Znači radi na VHF, UHF, znači very high frequency, ultra high frequency, ovo drugo ne znam šta je. Eto dalje da ne dužimo, sad ćemo da otvorimo. Ali imamo ovaj zgodan šraciger baš za to. Znači evo su rupe, ovde šraf i sad skidamo polako. Ovaj zadnji šraf se nadam. Evo sad kad su šrafovi skinuti, sad skidamo ovu plastiku. Stavimo je dole. Sada, evo ovo puno prašine, kao što vidite, evo katodna cev. Znači evo ga, jedan zvučnik, a samo jedan, znači nije stereo. Dobro, takva je tehnologija tad bila. Znači ovdje imamo samo jedan modul, to je to, nije ono na 10-12 modula kao neka što je bilo oni stari televizori, mada je ovaj dosta star. Sve puno prašine. Evo kako to izgleda. Znači, vrlo kompaktno, znači sve na jednoj šasiji. Znači, imamo i neke integralne kola, evo gdje su konektori štampanu ploču, moramo da lociramo na pajanje. Znači ovo je onaj chopper, znači elektronski transformator, switch mode, power supply. Znači ovo je kao neka prigušnica, filter, ništa drugo. Čiste ono siguracija ako dođe nekih naponskih udara ili bilo čega. Evo ga još jedan filter. Elektrolit. Ne mogu sad da lociram kvar ovde. Ali ne nuštemo još. Tako budite pripravnosti. E, samo sam napravio jednu grešku. Da što vidite, ovo ovde je kaskada. Da od 7 kV, znači i onaj pročivač napona, sve to integrisano, znači kaskada i transformator visokonaponski. Tako da onaj switch mod transformator, elektronski transformator je na nekom drugom mestu, najvratnije je to baš ovo ovde, a ovo je samo neki filter prigušnica, ništa drugo. Znači ovde imamo kalemer za razmagnetizavanje, znači to je obična bakarna žica, ovako uvijena jedna pored druge. Znači ona tu ide preko PTC ovoga bre otpornika, to je pozitivni temperaturni koeficijent, znači u stvari negativni, znači počinje sa visokim otpornom, kako se zagreva smanjuje se otpornost. Tako da, znači tu imamo i grecu most, osigurač, ovo je onaj elektrolit ulazni za peglanje napona, tako to ide dalje, što vidite, samo ne mogu da mu nađem kvar. Smo sad uradili, sad smo ga direktno uključili u živu struju, znači deco, a vi odrasli, nemojte to niko raditi. Tu je opasno napon, ako si pipne gde ne treba, recimo baš u ovom ovde delu, kao što ja radim, možda te vas drvne struja, to mi ulazni deo, a naročito ovde, ovde gde je kaskada, odnosno 7 kV, ako ne i više, što ide direktno ovde na cathode ray tube, odnosno CRT ili na sam ekran. Tako da to je vakumska cev, naravno, što znate. I sad možemo nešto da probamo, jedan trik.
znači koji znaju stari majstori, vidite ova dva zavrtnja, znači koji regulišu etno otpornost na toj kaskadi ili šta već, ako ovaj donji možda malo okrećemo ovo desno, možda će slika da poradi. Znači, šta prvo da uradimo? Prvo da upalimo televizor ovde, sad je sve poremećeno, moramo direktno ovako, TV input, evo ga, sad je zeleno i polako ćemo da okrećemo to dugmence. Evo, za sad dobre vesti, imamo zvuk, znači to radi, ako ništa drugo. Tako da, za slepe to dovoljilo, pošto mi nismo slepi, onda ćemo da povratimo i sliku, da tako. Evo, polako okrećemo ovaj zavrtanj ovde, samo na koju stranu, to je pitanje. Da, malo. Aha, opet onaj čudan zvuk. A što ima vkusno? Sam da dobro smo tišli. Sad šta se dešava? Nismo baš nešto sredili. Znači, ovdje mojte ruke. Bar je ima ton. Vidimo se da. Nikakvu sliku da dobijemo. To, što? I dragi moji, drage moje, evo slike. Malo sam morao da nateknem, da nategnem ovaj donji šaraf i evo slika. Znači, popeli smo televizor, mada je malo nejasna, nije baš ono fokusirana, ali pokušat ćemo to da popravimo sa ovim gornjim zavrtnjem. Evo, opet malo kreće da zajebava, ne izvinete. Sad ćemo ovaj gornji dokrećemo malo, vidimo da li ima razlike. Ima, evo. Slika je dosta čistija, kao što ste vidjeli. Tako da, to su male tajne velikih majstora, znači, to je ta kaskada visokonaponska, koja ne samo što daje visok napon na katodnu cev, da bi mogla da se osvetli, znači da ima tu, nego takođe, znači odatle idu i ove dve žice, kao ovom delu, to je početak vakumske cevi, znači ima i ona termoelektronska misija, kao što vidite, dobasimo u lampu. Tako da, dobro, ne razumim se ja baš mnogo u svog sve to, ovo je XY osa usmjeravanja elektrona, ali televizor nam radi. Aha. Tako da, uštedili smo pare, ne moramo kupiti novi televizor, eto, hvala na pažnji i doviđenja. Tu skupilo prašine, na ovom starom televizoru, a ne već bio popravljen, evo, da povučujem ovako s rukom i pazite ovo samo. Svetlostnom brzinom uspostavite nove i stare stabilne veze. Uživajte u 80 vaših omiljenih radija. Evo vidite koja je to prašina. Čuje, i sad je došao red da se usisava ova silna prašina. Prvo ćemo se kako ne sve, evo nema lakše. Spremili, namestili televizor, evo imamo lep statički elektricitet na ekranu, kao što vidite, znači sad ćemo da upalimo ovaj receiver od SBB-a, evo baš, već je upaljen, znači palimo televizor, evo ga, audio video kanal, znači moramo i zvuk ručno da, pošto je namešten na nulti zvuk. Ništa, daljinski nešto ne radi. Morat ćemo ručno. Evo ga, sve radi. Nema veze, popravit ćemo i daljinski, ovaj univerzalni. Imam i original, ali... A ovo što vidite, ove štrafte na ekranu, to je zbog frekvencije osvježavanja ekrana. Ne znam koja da je, 100 Hz, nije bitno, tako da uživo se tu ništa ne vidi, tako da
čarape i ništa vi ne brinite, znači slika je perfektna, tako da to je to. Posao lepo uređen, evo da ima malo dekoracija, uskršnja, neki peto, pokuški, tako neka jaja, leptir, šta je ovo. Evo malo starinski, malo neki milje, ovo ono. Eto, neki ukrasi, evo, to je to. Tako da, eto, to možete vi tako pokrojite, dragi gledalci. Tako da, nikakav problem. Hvala na pažnji. I vidimo se opet sa Do It Yourself popravkama.